smo ponosni na činjenicu da smo jedni od prvih gradova koji je dobio sertifikat kao opština sa povoljnim ekonomskim okruženjem u Srbiji. Znate da to radi NALED zajedno sa Ministarstvom ekonomije i drugim ministarstvima, da je ta sertifikacija proširena i na region koji obuhvata i susedne zemlje kao što je Hrvatska, Bosna, Makedonija, od skoro je počela to da radi Crna Gora. A naravno da je veliki izazov da budete rangirani negde na nekoj lestvici koju obrađuje ugledni časopis za investicije kako je Financial Times. Taj konkurs će biti objavljen u decembru, mi ćemo prvo sami sebe analizirati da možemo da učestvujemo na tom konkursu, a ako utvrdimo da možemo, onda ćemo i to učestvovati. Ovo je jedna od posete koja će nam reći kakvi smo mi na toj lestvici. Pirot je puno napredovao u proteklih nekoliko godina. Prošle godine sećate da je urednica magazina za strane direktne investicije kao dodatka Financial Times bila u Pirotu Courtney Finger. Ovo je njen saradnik i potencijal slobodne zone, industrijske zone, onoga što se gradi u Pirotu od Mišelina, ali i mnogo toga pored, i drugi investitori su prisutni, i Koridor 10 i ono što je Pirot uradio na infrastrukturi, nam daju neku nadu da ćemo se na toj listi naći i biti verifikovani, a ne treba trošiti reči da se objasni ljudima šta to znači ako se zaista pojavi Pirot u rangu lestvice Financial Times, onda ste na lupi u celom svetu.